Novinarka Zorica Gligorijević iz Jagodine, dopisnica politike, dobitnica je nagrade za novinarsku hrabrost Milan Pantić za ovu godinu. Šta je presudilo da baš ona dobije ovu nagradu, koliko se je dugo bavi novinarstvom, koje su najzanimljivije priče koje je do sada napisala i kakvu poruku ima za kolege novinare i za sve one koji bi u buduće da se bave novinarstvom, čućete u narednim minutima. Zorica Gligorijević, danas gost popodneva. Zorice, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, odmah na početku čestitke za ovu veoma značajnu nagradu. Hvala. Pričat ćemo i o tome šta je presudilo da baš vi dobijete ovu nagradu, a meni naravno posebno drago da neko od kolega iz Pomoravskog okruga bude baš dobitnik ove nagrade, ali prije toga da čujemo koliko se dugo bavite ovim poslom i za koje ste se redakcije pisali. Prvo da vas zamolim da me ne persirate, pošto smo koleginice koje se dugo znamo i nema potrebe za tim. Novinarstvom se bavim 22 godine. Inače sam po zanimanju prosvetni radnik, ali sam 3-4 godine se bavila time i od tada se bavim novinarstvom. Šta je to presudilo, eto, posle 3-4 godine u prosveti da počneš da se baviš novinarstvom? Evo, uslišala sam tvoju želju da te ne persiram. Da počneš da se baviš novinarstvom, šta je presudilo? Neka zanimljiva priča, samoosećaj, da bi se bavila tim istraživačkim radom, da bi nešto pratila, nečemu pisala, da je to nešto što ti ispunjava? Tog trenutka je to bila slučajnost, ali iz ove perspektive to je Božja promisao. Prosto ostala sam bez posla u prosveti i trebalo je da nađem novi posao. Videla sam konkurs u Novom putu, na lokalnom nedeljniku, Pomoravskom nedeljniku. Prijavila sam se, dobila posao i tek onda sam shvatila da u stvari to jeste pravi poziv za mene i poziv koji najbolje možda oslikava i moj karakter i želju za istraživanjem uopšte. Sada ćemo malo da pričamo o nagradi. Odluku u Beogradu doneo je žiri sastavljen od predstavnika Večernjih novosti, UNSA, NUNSA, nedeljnika Novi put iz Jagodine, knjižnog kluba Đure Jakšić iz Jagodine i svoju odluku ovo veće i članovi žirija saopštili su Tanjugu. Na osnovu čega su te prijavili, šta je presudilo, od kada do kada je bio otvoren konkurs, da li možda imaš podatke koliko vas je konkurisalo za ovu nagradu? Nemam podatke, stvarno, na kraju bila sam vrlo iznenađena stvarno kad su mi javili da sam dobitnik ove prestižne nagrade. Mene je kandidovala Olivera Veselinović, urednica dopisne rubrike Srbije u politici. Bukvalno to i nije za jedan tekst. Radi se o tome, prosto možda je ona sagledavala rad, moj dosadašnji rad u politici, mada jeste, konkursom je bilo predviđeno da se ipak navede nekoliko priča najznačajnijih koje je radio novinar, ona je navela to u svom obrazloženju, prosto žiri je presudio da to budem ja i stvarno, bukvalno, mada ni dan danas, prosto nisam svesna da sam ja, da može ipak neki mali, da kažem, čovjek sa lokala da dobije takvu prestižnu nagradu. S obzirom na to da je to prvi put da neko iz Jagodine dobije nagradu i prvi put da neko iz pisanih medija koji nisu, znači, da ne radi za Večernje novosti. Dobro, samim tim ovaj značaj ove nagrade još veći i za Pomoravski okrug i za Jagodinu i za tebe samu. Evo, kaže da su kandidate za nagradu predlagale redakcije, udruženja novinara, izdavači, pojedinci uz pisano obrazloženje. I kaže da si ti ovu nagradu dobila za izuzetnu hrabrost, upornost i visoku profesionalnost u novinarstvu, tako stoji u obrazloženju žirija. Da li možeš da navedeš neke situacije gdje ti je možda bila potrebna ova izuzetna hrabrost da se upustiš u neko istraživanje, tvoju upornost da dođeš do nekih podataka i da napraviš dobru priču? Pa jeste. Jedna od priča koju je prijavila urednica kao
eto, priču gde je stvarno bilo potrebno da se dosta istražuje, gde je bilo potrebna, da kažem, i novinska hrabrost za to, bila je priča o rudniku Resavica. Možda ova nagrada, možda sam ranije pisala i mnogo teže priče i možda sam udarila na mnogo jače ljude, a nisam dobila tu nagradu, a možda je Bog baš hteo da to bude baš za ovu ljudsku priču. Krenula sam da pišem i da istražujem uopšte o tome posle pogibije rudara. Prosto mi je bilo žao čovjeka koji je izgubio svoj život i posmatrala sam da to nije baš tako, da se i niko ne bori za to da se dokaže kako je taj čovjek izgubio život, zbog čega, da li je bilo ko zakazao. Znači, ja sam počela tako što sam saznala da je on bio na mestu na kome nije trebalo da bude i nije smeo da bude. I saznala sam ko je trebalo da mu kaže da on ne sme da bude na tom mestu. A kasnije sam saznala da je to nepodgrađeni, takozvani rudari znaju koji je to deo rudnika. Znači, taj deo rudnika je bio nepodgrađen i vrlo opasan za rad. I on nije smeo odatle da kopa. Znači, to je bio početak te priče o rudniku. A kasnije sam saznala da su više milionske sume odlazile na reprezentaciju, na sponzorstva, na razne načine. A onda sam preračunala, recimo, koliko je da se ta suma iskoristila za podgrađivanje čeličnim podgradama da bi se spasao jedan život. I onda je možda, eto, baš ta nagrada, baš možda zbog te ljudskosti i ljudske priče, možda u pravom trenutku. Da li možeš još da se setiš, pored ove priče o nastradlom rudaru, još neke koje je tebe možda lično duboko dotakla ili koja je bila zanimljiva za čitaoce? Ima puno priča i stvarno to je uvek kada pitate ili pesnika koja mu je pesma najdraža ili pisca koja mu je roman ili priča. Znači, jeste, neka iskoči kao draža, negde ukus gorčine možda veći nego što je u ostalim pričama. Ovdje mi je bilo drago što mi se priključila koleginica Jelena Ćirić, dopisnica Novosti iz Jagodine, i zajedno smo prosto izgurale tu priču i pokazalo je koliko, kada su novinari solidarni, koliko može da bude ubojita ta naša reč. I šteta je što mi prosto ne koristimo to i da zajedno probamo da žigošemo razne pojave u ovom društvu. Možda priča koja je ostavila na mene, u stvari ostala mi je najveća gorčina posle te priče, je priča o devojčici iz Svilajnca. Tu sam se ja pridružila koleginici Milijani Stojanović iz Paraćina, koja je tad radila za Pravdu. Nas dve smo radili tu priču, pokušali smo da dokažemo da je ta devojčica zlostavljena. Na kraju smo obe završile na sudu. Koleginica Milijana je dobila sudski spor, ja sam izgubila. Što opet pokazuje u kakvoj zemlji živimo. Znači, za potpuno istu stvar i istu priču, jedan novinar je oslobođen, jedan je osuđen. Politika je platila gotovo pola miliona računajući sudske troškove. 6 meseci po završetku tog sudskog spora devojčica je umrla. Devojčica je imala 6 godina, a samo 8 kilograma. Da je bilo ko od nadležnih krenuo za tom priču, dete bi bilo živo. Eto, to je možda, znači, mi smo pokušale da ukažemo na to, nismo uspjele, ja sam stradala, politika je, znači, novčano stradala, devojčica je preminula, što je najtužnije. Evo sada, da ne produbljujemo sada priču o jednoj, eto, priči sa tragičnim krajem, ali potrudili ste se vjerojatno da uključite i da pitate koliko su upoznati i Centar za socijalni rad i možda ljudi koji žive u njihovom okruženju. Da li ste ošto imali povratnu reakciju? Jeste, Centar za socijalni rad je prema našim saznanjima ipak uradio svoj deo posla. Drugi su zakazali, ali prosto, eto, tako je bila možda ili politička situacija, da ne ulazimo u te detalje, tako da se prosto ta priča tako završila. Evo, Zorice, sada si rekla jednu stvar, da je jedan novinar za
isto delo, da kažem, oslobođen, da je drugi kažnjen, da ne ulazimo samo po kojim parametrima i čime vođen, nisu možda doneli takvu odluku, ali tu su samo najveće pitanje o tome kakva je situacija, u kakvom su položaju novinari danas, koliko su zaštićeni, koliko su izloženi nekim opasnostima. Jer da se podsjetimo, nagrada koju su dobila za novinarsku hrabrost nosi ime Milana Pantića. I to je čovjek koji je mučki ubijen 11. juna 2001. godine u hodniku ispred svog stana. Nažalost, ubica, koliko znamo, još nije pronađen. I kada se radilo uručenju nagrade, dakle, vjerojatno ti je bila čast da tu bude baš na mestu gdje je on sahranjen, položili ste cveće na spomen bistu Pantiću i trg u Jagodini nosi da. Njegovo ime, je li tako? I reci mi, eto, nije jedini slučaj, ima još slučajeva, da ne nabrajamo sad sve novinare koji su izgubili život zbog nekih informacija do kojih su došli i zbog nekih priča kojima su hteli da ukažu na neke veoma važne stvari, na neke loše stvari, na nešto što bi trebalo popraviti, ispraviti. Šta generalno misliš o položaju novinara i šta misliš o tome da se možda samo njihov ime pomene baš recimo na sam dan ubistva i da tu dobijemo neke obećanja da će nešto se reši, da će da se pronađu oni koji su ih ubili? Nažalost, to je tako. Pantić se pominje, znači, nekoliko dana pre toga, recimo, ili kad se raspiše taj konkurs, bude pomena tog dana, znači postavi se na njegovo grobno mesto, bista na njegovom trgu i u biblioteci se uručuje nagrada i prosto sve to posle toga zamre. Mislim da su pomalo i novinari krivi, pomalo možda i naše esnafsko udruženje. Prosto danas svako može da bude novinar. To je možda ključni problem. Često imam običaj da koristim izjavu jednog mog prijatelja, izrađivači gornjeg delova obuće. Znači, dovoljno je da ima neku ili političku podršku ili bilo šta i da bude novinar bez obzira da li zna to, da li ima žicu. To je, ja nisam po profesiji, znači nisam završila novinarstvo, ali smatram da znam da pronađem i temu i znam da je uradim. Prosto i dobro, to su godine iskustva, ja sam 22 godine novinar. Prvo sam u lokalnom, počela sam na ovom putu u lokalnom listu, kasnije sam bila dopisnik i Novosadskog dnevnika i Prištinskog jedinstva, Revije 92, radila sam za Kurir, Glas javnosti, Frankfurtske vesti, jeste, za koje danas radim, i na kraju Politika je kao neki vrhunac eto moje karijere, jer stvarno mi je čast da radim za jednu tako ozbiljnu kuću gdje nije moguće bilo šta napisati bez dokaza, bez papira, bez izvora, ne, to nema šanse, znači mora da se zna ko je rekao. Znači, nema izmišljanja, tako. Za razliku od drugih novina, stvarno ne želim da vređam, ali stvarno gde prolazi... Kako ćemo zaključak da izvedemo posle ovoga? Malo su krivi novinari, malo, može svako malo da bude, esnafsko udruženje, možda... Šta pa, fali, više jedinstva, više solidarnosti. Više solidarnosti, evo, propustila sam malo prije kad sam pričala. Znači, opet smo nas dve pisale, pokušale da istaknemo da neko zlostavlja to dete. Naše kolege su se čak i nama suprotstavile, pisale su tekstove koji su štitili ovog zlostavljača, što prvo nije kolegijalno, a da ne govorimo o tome, pričala sam kako se završila priča. Znači, bez te solidarnosti nama nema spasa. Eto, sada kad smo već pomenuli sve te priče, kad smo dotakli udruženje, pa smo mislili ko se može da se bavi novinarstvom, to jest pokušava da se bavi, ali evo, nekako rezultati i kvalitet
isplivaju na površinu, pa i posle 10, 20, 22 godine. Šta možeš o tome da kažeš? Šta u stvari odlikuje dobrog novinara? Pa mnogo stvari, ali mislim... Šta treba da ima? Osim one žice. Žicu da. I hrabrost. Znači, to su dve... Prosto ja sam i prilikom primanja te nagrade rekla da ona nije za mene u klasičnom smislu ni obaveza, ni teret. Zato što ja kako sam tad radila, radit ću i u buduće, prosto ne znam drugačije. Novinarstvo nije moj posao. Ja njega živim. E, to je ključna razlika. Znači, prosto i kad odete na odmor i bilo gde da ste, odem na sahranu, ako čujem nešto i oni svi kažu dobro, mislim, ali nema, ti si profesionalac gde god da si. I to je, nema. I ti kad imaš tu žicu, ne možeš da kao, ja sam sad na odmoru i mene sad ne interesuje šta se dešava. Ne. Ti si uvijek novinar. Profesionalna deformacija, kafani, ko je ušao, ko je izašao, čemu se priča, je li tako? Da. Znači, u stvari, novinarstvo se živi. Živi se, to je ključno. Nema radnog vremena i osluškuje se šta se događa, šta se priča. U bilo kom društvu, u bilo kom prostoru, znači, ti si uvijek novinar. To je jako teško, zato što prosto nemaš privatni život. Uopšte ga nemaš. Ti si na raspolaganju urednicima, to jest 24 sata. Znači, ne postoji, oni mogu da te pozovu u ponoć. Bilo kada. Znači, ti... Tvoje je samo da pitaš do kada treba to da uradiš, ništa drugo. Dobro, onda imaš vremena. Da li ćeš više da istražuješ, da li ćeš napišeš za dva dana, sve znači zavisi. Pa dobro, ti istraživački tekstovi zahtevaju malo duže. E, sada pomenuli smo i Novi put i sve ove silne novine i Frankfurtske. Da, i Politike magazin. I Politike magazin pored reportaže o ovom. Pa, eto, to je recimo najzanimljiviji možda deo naše profesije. To su obični ljudi ili koji se bave starim zanatima ili koji nešto prave zanimljivo, koji, eto, prosto im je data prilika da tu kažu čime se bave. Možda ja volim baš da odlazim u ta neka zabačena sela gde je običan čovjek red koji izalazi i eto da čuje o tim ljudima, o njihovim sudbinama. Eto, sad sam se setila zanimljive priče, da ne pominjemo ime, čovjek je posumnjao da imao je suprugu i dve djevojčice iz tog braka i posumnjao je da jedna djevojčica nije njegova. Zapravo mu je komšija to ubacio crv sumnje, onda je on to provjeravao i na kraju se ispostavilo da ni jedna nije njegova. I on je 8 godina čuvao tu decu, mislio da su njegova, eto to je još jedna. I na kraju, još vrhunac svega, njemu je majka rekla zašto sam uopšte oko toga batrgao kad ni njegov otac nije njegov otac, nego rekla ko mu je otac. Tako da mislim, to je, eto, kad čujete takve priče, prosto... Što život može napisati, to nijedan pisac. Da, kakve priče životne i... ono što sam htjela da ti pitam, dakle, sada trenutno pišeš i za Politiku i Politikin magazin i Frankfurtske vesti. Da, i u Novom putu sam u stalnom radnom odnosu. Tako, i dalje. Da, do privatizacije. Eto, i to je, možda to nismo pomenuli, koliko će ljudi ostati bez posla u lokalnim medijima. Prosto, stvarno me čudi da država nema svest o tome da su lokalni mediji potrebni ovoj državi. Ne ulazim sad u to ni u uređivačku politiku, ni u to koliko se država ili lokalni moćnici mešaju u te medije, ali evo, ja sam juče, na primjer, radila priču u Striži, elektrifikacija njiva, znači Striža je bila prvo selo u kojoj su njive elektrificirane u Srbiji, znači. I taj projekat je propao zbog toga što sada njima stižu računi kao da su oni industrijski potrošači. Koga će to iz Beograda, na primjer, da interesuje da dođe da uradi tu priču? Osim nas koji smo tu. Drugo, oni nemaju ni izvore, ne znaju te ljude. Od koga će da, mislim, to ne znam. Bukvalno će Srbija biti bez lokalnih medija koji itekako mogu i da kreiraju javnost i da utiču. Prosto da saopšte, znači, neće znati kad je poplava, da li ima nekih stočnih bolesti, da krenemo tih nekih životnih stvari. Znači, ko će da izveštava o tome?
Eto, to je priča iz Striže, da li ima još nešto, a verujem da ima mnogo toga, trenutno šta radiš, recimo? Pa, ne znam, ima puno priča koje još uvijek istražujem, ne bih da otkrivam o tome, da i ove uobičajene svakodnevne stvari. Eto, dosta toga smo čuli i vrlo zanimljivih priča i životnih priča i možeš li na kraju da uputiš jednu poruku, mada si malo pre već provukla da se radi o, da bi trebalo da bude više solidarnosti među kolegama, među novinarima, jednu poruku koju bi uputila kolegama novinarima i možda ukoliko želiš, mada će svaki novinar poslije toliko teških priča da kaže nekome komu kaže da bi želao da se bavi novinarstvom, nemoj nikako da se baviš novinarstvom. Pa jeste, to je kontradiktorno. I onda kad to nekome kaže novinar, ono kaže, pa čekaj, kako, a zašto se ti baviš time? Ja prosto nisam mogao živim bez toga, jel' tako? To treba objasniti, da, bukvalno. Ali to je drugo, jer ja sam, kažem, slučajno ušla u taj posao, ali onda je on meni ušao pod kožu i postao moj život. E, u tome je razlika. Ali sa ove vremenske distance, ne znam, sad kad bih ponovo birala, verovatno bih opet izabrala da budem novinar, ma koliko čovjek trpi i pritiske i sve, i pritisci naravno rastu srazmerno kućama medijskim za koje se radi, ako je to neki lokalni medij, nije baš to toliko, se taj glas ne čuje baš tako daleko, ali kad radiš za neki značajniji list ili televiziju, to je onda drugačije, onda su pritisci mnogo veći. Pa prosto, eto, da razmisli da li je spreman da izdrži sve te pritiske, iskušenja, da li će imati hrabrost i da li će biti bukvalno ono, istraživač ili izveštač. Znači, postoji ta razlika među novinarima. Neko prenese šta se desilo, drugi želi da istražuje zašto se to desilo. Kako je pozadina, je li tako? Da, ko je kriv, kako su posljedice. To je za ove koji bi da budu u budućnosti novinari. A kolegama? Kolegama da budu solidarni. To je ključ. To je ključ. Da. I da sujetu nekako što je moguće stave što više po strani. I za kraj ipak još jedno pitanje, a čini mi se da je mnogo bitno. Da li je postojala neka priča koju su pokrenuli novinari, ti zajedno sa drugima ili neke koje znaš da su na osnovu njihove priče, njihovog zalaganja, njihovog ukazivanja promenjene možda neke bitne stvari ili rešeno neko važno pitanje? Pa evo konkretno u rudniku, da. Uhapšen je direktor svih 9 rudnika. Posle, jer su baš za mnom i za koleginicom, su onda krenuli sve ostale novine i onda je to baš bio veliki medijski pritisak i on je uhapšen za mito što je videla cela Srbija. Hvala ti mnogo na gostovanju, što si odvojila vreme da dođeš i budeš moja gošća. Želim da je i dalje ovako se uspešno baviš istraživačkim novinarstvom, nemoj da se uobraziš zbog nagrade. I kad god imaš neku zanimljivu priču, dođi ponovo da je prinesemo gledalcima. Hvala što si me pozvala i uopšte volim da pišem, posebno priče iz Paraćina, jer sam tu i rođena i time se ponosim. Hvala još jednom. Evo neću. Poštovani gledalci, moja gošća je bila Zorica Gligorijević, novinarka koja je dobila prestižnu nagradu za novinarsku hrabrost Milan Patić. Vama hvala na pažnji.